likovnom smo, a gospođa Brinks nas tera da pravimo umetnička dela od mokrog papira. Možda da ga nazovemo Benny. Ima to skriveno dostojanstvo tipično za njegovu vrstu. Je tako, Benny? Tako je. Zver koja govori kako to jadno. Nije to zver, Nanet, nego žirafa. Pardonnez-moi, Angela. Zar nije naš zadatak da napravimo nešto lepo, što vaše čudo sigurno nije? Predstavljam vam stidljivu boginju Venera de Nanet. Sledeći put ćete valjda biti u stanju da napravite nešto što valja. Valjda ćeš ti sledeći put biti u stanju da odneseš svoju glupu Veneru u... Maperson, pekara Maperson. Moram da nađemo ostatak članka. Zašto? Verovatno je u pitanju samo neka rasprodaja peciva. Benny! Evo ga! Pekara Maperson. Fleka, fleka, fali tekst. U penziji. U penziji! Drži se, Benny! Preživećeš, obećavam ti! Nemojte ići u penziju, gospodine Maperson. Ako ne dobijem svoju dnevnu dozu puža sa cimetom, poludeću. Vidite šta je uradila Benny-u. Ne brini, Gina, ne idem ja u penziju, već naš kamion. Šta će biti sa svim onim ljudima koji su navikli na dostavu peciva? Ne brini, čim izaberem novo zaštitno lice za novi kamion, vraćamo se u posao. Da ne želite možda vi da budete to lice? Ja? Da budem na Mapersonovom kamionu? Znate šta, donesite vi sutra ujutru vaše slike pa ćemo da vidimo. Jesi li čula? Neko od nas će biti zaštitno lice Mapersona. Da, Johnny Abati, i zato nikome ni reči o ovome. Tako će moje lice ili neko od vaših lica postati zaštitno lice pekare. Gde je tvoja slika, Gina? Ne učestvujem. Ljudi bi trebalo da kupuju kod Mapersona zbog kvaliteta, a ne zato što ih je na to naterao moj dobar izgled na kamionu. Protivim se iskorišćavanju moje slike u komercijalne svrhe. Kako hoćeš. Jedno lice manje na ovom konkursu znači da imam više šanse da osvanem kao zaštitno lice pekare. Još bolje. Ne shvatam, kako su svi saznali? Možda sam spomenuo nekome sinoć u pizzeriji. I tako će vaše lice osvanuti na kamionu za dostavu. Nikome ni reči. Gospodine Maperson, nadam se da nisam zakasnila. Ja, zvanično najlepša devojčica u ovom gradu, da predam svoju profesionalnu fotografiju za ovaj konkurs. A? Dakle, pošto je Johnny Abati objavio na sva zvona vest o konkursu, svi živi su došli da budu novo lice pekare Maperson. Pa dobro, skoro svi. I sada svi misle samo o tom. Zna li neko koji je svetac zaštitnik pekara? Treba će nam 80 tabaka papira, mnogo tonera, 12 tuba letka i neki učvršćivač. Ako želite da budete moji publicisti, bolje pišite ovo. Gordi, hoćeš i da pojedeš tu krofnu? Krofnu? Dosta više sa pekarom i Mapersonom. Ne mogu da podnesem ovaj pritisak. Benny, povlačim svoju sliku. Ali ne možeš da odeš iz škole u 7 časova. To se kažnjava za 6 nedelja. Je li to meso sa čilijem? Još jedan manje. Izvinite, gospodine Maperson, ali... Sagorili matne! To je znak. Nije trebalo da se prijavljujem na konkurs iz tako prizemnih pobuda. Spaljeni kolač sa bananom. Gospodine Maperson, ovaj konkurs vam odvlači pažnju od posla. Otkažite ga pre nego što još neki kolač padne kao žrtva ovog suludog nadmetanja. Ne brini, Gina, malo njih je ostalo u trci. Candy May je odustala jer je mislila da će je boleti ako stavimo njeno lice na kamion. Zapravo samo su ostali još Angela, Nanet, Johnny i Jimmy. Ode i Jimmy. Pa, Johnny, ostali smo ti i ja. Ne računaj na mene. Baraka mi je zapretila da će me prokleti ako budem reklamirao tuđu hranu, a ne naše pice. Čima lođio. Zdravo, John i njegovi drugarčići. Nanet, šta to radiš? Odlučila sam da pokažem gradu kako će izgledati kada moje lice bude svuda. Voila! Vidi ti to! Šetaj po gradu dok ti ne kažem dosta. Hajde! Ako odvratna Nanet ima dobru ideju, možda ja mogu da upotrebim tatin izum za pranje prozora.
Ja perem prozor na pekari. Valjda će moje lice staviti na kamion. Neko će se ljutiti mnogo što je izabrao mene, a ne nju. Nanet! Kakav divan glas! Čudim se kako psi nisu počeli da zavijaju. Nećeš se izvući, Anđela. Ja ću ti pokazati. Opa, ovi prozori nikad nisu bili čistiji. Bravo, Nanet! Nanet! Ovako će kupcima biti lakše da vide u izlogu sva ta divna peciva. Takvo pametno dete želim na kamionu. Opet pričate o zaštitnom licu. Ne znam zašto gospodin Maperson ne pravi kamion u obliku vekne hleba. Ako postoji papomobil, zašto ne bi bio i hlebomobil? Ko bi žela da njegovo lice bude na buđavoj vekni hleba? Zar ne shvataš? Jedino što je bitno jeste proizvod. To je to, Gina! Proizvod! Gospodine Maperson, mogu li da dobijem jedan divni mafin jer je tako divan? Za mene su više nego divni. Oni su tre magnifik, zato ću uzeti 3 komada. Onda ću ja 12 komada. Želite li da probate moj novi puš sa dvostruko više čokolade i lešnika? Biću presrećna da probam vaše tre bon peciva. Lično smatram da je nevaspitano odbiti ponuđenu hranu, naročito kada deca umiru od gladi po kineskim provincijama. Zar ne, Anđela? Dopada mi se kako razmišljaš. Da li si razmišljala o karijeri u pekarskoj industriji? Možda bih ja mogla da budem zaštitno lice kada bi se služila podvalama. Odvratna, Nanet. Pošto si se tako izvukla, probozajmo malo ovo vozilo. Vrištaćeš ti. Jadna mala Nanet. Svo si blatnjava. Ne brini, obrisat ću te tatinim briskom. Pomozi mi, o Anđelo, teči lice zaslužuje da bude na kamionu više nego moje. Vrištaćeš ti, pazi se. Šta kažeš? Izvini, ali moraš nešto da kažeš jer te ništa ne razumem. Tvoje čuveno lice je svo u testu, a testo treba dobro umesiti. Malo moje trebom pecivo, postaćeš palačinka. O ne, Nanet, izgledala si sva u rupama, bljosnoglava drugarice. Sad samo još dodamo malo šećera i cimeta. Dođi i kricni, reći ću ja. O, razumem te, kuco. Nanet i njeni klonovi bi ostavili gorak ukus. Morat ćeš da platiš za ovo, znaš? Mislim, Anđela, nadam se da nisi razočarana rezultatima. Ipak mi nisi dostojan protivnik. Miran, Penny, sve je u redu. Sve je u redu. Hvala vam što ste došli. Ne bih da odugovlačim. Evo novog lica pekare Maperson. Ja? Kakvo lepo iznenađenje, nadam se da... Čina, laž! Ali ja vam nisam dala ni sliku. Nije mi ni trebala. Viđam te u pekari svaki dan. Koje bih drugo lice mogao da stavim na kamion nego lice moje najbolje mušterije? Dragi moji, ipak ću morati da odbijem ovu krunu i laskavu titulu. Ne želim da upravljam slatki ukus kolača zlim semenom zla zvanog komercijalizacija. Pored krune od raži dobiješ i puževe sa cimetom. I to koliko god možeš da pojedeš. Do kraja života? Ne, do kraja ovog dana. Okej. Ne ljutiš se, Anđela? Znam da si želela da budeš zaštitno lice i da si sada ljubomorna na ove moje puževe sa cimetom. Da budem iskrena, ne jedu mi se više peciva toliko. Biću dobro. Ima smisla to što si pobedila, Gina. Ipak si ti Mapersonova najveća mušterija. Žao mi je što nisi uspela, Anđela. Izgleda da nisi imala potreban je ne sais quoi, kako se na francuskom kaže, život je surov. A za tvoju informaciju, ni ti nisi postala zaštitno lice. Au contraire, Anđela, gospodin Maperson će uzeti moje lice kao zaštitni znak za novo pecivo. Zar ne, gospodine Maperson? Da! Kad sam video koliko njena pudla voli mafine, rekoh sebi, to je novo lice za Mapersonove mesne štanglice za kuce! Za kuce? Tako je!
U pravu si, Nanet, život jeste surov.